Vladimir Pavlović, zvani Brka, pripada mlađoj generaciji ljudi koji svoju budućnost vide na selu. On je pre nekoliko godina rešio da napusti veliki grad u kom je živeo i povuče se u prirodu gde je zdrav život imperativ. Svoje mesto pod suncem pronašao je u selu Gornja Savanta u zaseoku Orašje, gde je oformio stado autohtone rase svinja Moravka. Kako kaže naš sagovornik, emigriranje iz grada na selo u početku nije bilo lako, jer mu je trebalo vremena da se navikne na novi način života. To je sve počelo iz neke moje želje za promenom života, to jest promenom tog grada koji je svima nama više mladima postaje opterećenje. Želeo sam da se ispunim u svom nekom poslu. Ni sanjao nisam da će to da bude stočarstvo i autohtona sorta svinje Moravka, ali očigledno nikad ne znamo u kom poslu ćemo da se pronađemo. Situacija je takva da više nisam razmišljao sam, ja sam godinama, svi mi jurimo novce, jurimo dobre poslove i nikako se tu nismo mi ostvarili, uvek nam taj novac fali. Znači, gledao sam da svoj kvalitet života podignem na neki nivo, da toliko ne zavisim od novca samog, nego od svog rada. Tako sam ušao, gledao sam razne reportaže, šta bih to mogao, čime bih mogao da se bavim i onda mi je zapala za oko reportaža o svinjama Moravkama, em je srpska autohtona sorta. Kada je razmišljao koje životinje da gaji na farmi, odluka je pala na Moravku, zato što ova rasa nije mnogo zahtevna, voli da šeta, otporna je na bolesti i hladnoću, a nije probirljiva. Naš sagovornik ističe da ima odlične rezultate uz dobar miks žitarica bez koncentrata. Radim ekstenzivan način stočarstva, one su puštene, pogotovo ove starije krmače. Mlađi podmladak držim po boksevima i manjim prepustima da bih držao tu neku klasifikaciju posle lakše i da bi radio bolje na genetici. Kad je reč o subvencijama, one su ga zbog složene dokumentacije za autohtone sorte prošle godine zaobišle. Objekte je podigao iz sopstvenih sredstava, a oni na sreću nisu iziskivali velika ulaganja. Ja sam nekako, moram da vam kažem, ušao u posao grlom u jagode i morao sam da to radim sam iz svojih sredstava jer bi mi to sve dalje otežavalo posao zato što sam ja prvo kupio stoku pa onda krenuo da radim dalje. Tako da iz moje perspektive to nije bilo izvodljivo da ja čekam sredstva od države, da oni isplate, a to i parcijalno isplaćuju. Tako da nisam iz svojih sredstava sam to pravio, to je sve od drveta, objekti, oni ne traže neke uslove, čak šta više i ne vole beton i taj zatvoren tip. U ovom trenutku na farmi ima 60 odraslih jedinki i oko 40 prasića, od kojih neki još uvijek sisaju. U planu je da se povećava broj životinja kao i da se započne sa preradom mesa i osnuje sopstveni brend. Jer, kako kaže ovaj mladi poljoprivrednik, Moravka daje poseban kvalitet. Konkurisat ću verovatno za neki podsticaj ili nešto, ali ići ću na takav vid proizvodnje da bi to bila neka prodaja na pragu na početku i želim da napravim neki svoj brend po kom bi bio prepoznatljiv. U početku i ne moraju da budu neke velike količine, ali jednostavno hoću da skrenem time pažnju mladima da moramo da uzmemo stvari u svoje ruke i da se trudimo da napravimo gotov proizvod jer zdrave hrane je sve manje, a sve veća potreba. Muške prerađujem u kobasicu i u zimi, kad je, što kažu, svinjokolje i to, pa imamo te gotove proizvode koje pravimo ja i brat, znači kobasicu, slaninu, mast, i to, a priplodni materijal od žive stoke, samo priplodni materijal prodajem i to ženke i naraste. Tako da ove muške su nam u tovu ili koje mi okrenemo ovako kad nam dođu prijatelji, ovo sve ostalo u tovu, a ženke prodajem kao priplodni materijal. U ishrani njegovih grla najviše učestvuje soja, smeše za obrok pravi sam, sve je zdravo i na prirodan način spremljeno. Kad je reč o prirastu, tu ostvaruje odlične rezultate. Ja, pošto sam bio prinuđen, nisam nikad ništa imao veze sa selom, niti kontakt sa stokom i onda sam bio prinuđen sve to da kupujem i da učim od
početka, što kaže od nule. I onda sam u početku kupovao i sojinu sačmu i to, dešavalo mi se da neće da jedu, pa sam se raspitivao zašto kažu da se stavlja industrijski grašak tu i svašta nešto gde to je sojina sačma, dobiješ i u prahu, ja stvarno ne znam šta su stavili unutra. I onda sam se preorijentisao na živo zrno soje, gdje kad imam priliku odnesem kod prijatelja ekstruder da mi to sredi i ispeče, ili neki put i ja na šporetu sam, onako, što kaže, na malo primitivno, ali na tradicionalan način, i imam vrhunske rezultate i nemam potrebe za tom skupom hranom u džakovima, pakovanom koncentratima i ostalim. To je svinja koja malo jede, inače nije ko belež da može da pojede 5-6 kila jarme, koncentrate i ostalo, duplo manje jedu, ne jedu toliko i mnogo bolje apsorguju hranu kroz organizam i oni kažu da ima bela bolji prirast. Oni kažu, vode se po tome ako bude ekvivalent vreme uzgoja. Ali ja uzimam nešto drugo, ja kao ekvivalent uzimam količinu hrane koja ona pojede, meni je to bitno. Pa to je otprilike nekih 3,5-4 kila jarme, moj mig žitarica po na kilogram prirasta. Ja sam zadovoljan. Ja imam prirast fenomenalan od 25-30 kilograma kad ubacim prasiće muške u tov. Ja imam fenomenalne rezultate za tu sortu svinja. U planu je da se u sklopu gazdinstva napravi pušnica za sušenje mesa kao i etno restoran, gde bi turisti kako domaći, tako i oni iz inostranstva mogli da se uvere u sve čari domaće kuhinje, da probaju zdravu hranu i osete tradicionalni duh Srbije. Ovaj mladi stočar se međutim ovde ne zaustavlja. Naime, on nudi priliku i drugim mladim ljudima i poziva ih da mu se pridruže na selu i zajedno krenu u kooperativu. Imamo u planu da napravimo ovde, pošto imamo neki ambijent fin i tradicionalan, to je kuća u šumadijskom stilu, imat ćemo još mi tu dosta ulaganja, ja i brat, ali trudit ćemo se da napravimo jedan malu konobu gdje će narod moći, ovde je mesto gdje dosta turista prolaze i dolaze i stranaca i volio bih da imam sadržaj takav da mogu da ih ugostim, da probaju nešto nesvakidašnje, da se osjećaju lepo i da osete duh tradicije Srbije. Ja znam da mi svi od nas, 100% mladih koji je ostalo u zemlji, i ovi koji su otišli u inostranstvo, slabo slušamo sebe iznutra. Znači, ja stojim na raspolaganju svakom mladom čoveku koji hoće savjet, koji hoće razgovor, koji hoće partnerstvo neku u ovom poslu, da i pomoći ću ako ima ljudi kojima sam davao početna stada, jedan pare mu dam da bi zapatio. Jer on, znaš, dao mi džabe. Nisam ti dao džabe, ja sam kupio dobrog partnera. I ja tu dobijem, meni dva praseta malo, to ništa ne znači, a hoću prave ljude u sebe, mlade koji su probojni da hoće da rade. Za kraj, važna je poruka svim ljudima koji sebe vide na selu. Hvala što ste bili moji gosti danas i nadam se da ćete doći opet. I želim da prenesem jednu poruku mladima, da sam ja otvoren za svaki vid saradnje, čak i ako ne bave se u mojoj oblasti stočarstvo, da ako rade, na primjer, med ili bilo šta prirodno i zdravo i vole ovaj način života, da sam ja otvoren za svaki vid saradnje gdje možemo što da ne zajedno i da nastupimo sa svojim proizvodima i tako afirmišemo i mlade i šaljemo jasnu poruku da mladi u Srbiji imaju perspektivu, ali morat ćemo da uzmemo stvari u svoje ruke. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.